Poštovani gledalci, dobar dan. Gledate emisiju Posle ručka. Ja sam vaš novi voditelj i danas gost. Znači, uzimaš mi posao, je li tako? Lep, to je. Vidi, Vanja, moram. Posle ovoliko godina poznam se, uzimaš. Dobro, bit ćeš malo i voditelj kroz tvoj život. Ne znaš si sve rukavce, je li tako? Pa to jeste, to je tačno. Da. Evo da predstavim i od drugog gosta. Ovo je gospodin Stefan Živojinović. Dobar dan, Stefane. Ja i ti imamo nezavršene poslove, je li tako? Tako je, tako. Počeli smo jedan intervju koji nikad nismo završili. Ti si imao tada koliko godina? Pa prvi intervju je bio sa nekih 15 dana. 15 dana. Da, to je bilo, dakle, posljednji avion koji je došao pred sankcije Brenna, tako i za mene. Yes. Pričat ćemo o tome, nego do ove kratke pauze koja treba da naiđe. Ja bih želeo da nam bude uvod tvoja pesma koja je zaista ovako pokrila sve ove prostore jugoslovenske. A zašto ljudi će shvatiti, oni koji prvi put čuju, zašto to tako? Dakle, da li je važno da li se pjeva... Zar je važno da li se peva ili pjeva? Dobro, uživat ćemo zajedno. Pjeva
posle ručka emisije divne goste Stefana i Brenu Živojinović. Dobro. Breno, volio bih da nam objasniš malo zašto si napravila ovakvu pesmu? A ja mislim nekako toliko godina, ja sam odrasla zaista u velikoj jednoj državi koja se zvala Jugoslavija i nas učili da prosto volimo ljude, da su osnovi nekakvi parametri po kojima trebaš da se dokažeš nešto na osnovu čega, s čime se baviš i kakve su tvoje nekakve ljudske osobine, jel tako? Znači učili su nas roditelji da volimo ljude oko sebe. A čini mi se nekako u zadnje vreme, u zadnjih toliko godina od kako se raspala Jugoslavija, kao da se neguje jedna... Stalno nekakvi sukobi se neguju, stalno postoji nekakva tenzija. Znamo sve šta je u Severnoj Koreji, znamo sve šta je s Amerikom. A ne znam šta je kod nas. Mislim, previše je tenzija, em je ekonomski problem. Ljudi zaista teško žive i na... ivici, kako bih rekla, na margini ljudskog dostojanstva. Sa svime time smo nekako upoznati i non stop smo ophrvani sa nekakvim ili lošim i teškim informacijama i degradacijom bilo kakvog autoriteta. Znači, nije važno sada da li se priča o naučniku, da li se priča o... Sve je to bezvezno. Ma kao, znaš, sve je... Omalovažavanje. Omalovažavanje. Nekako mislim da prosto smo, ja sam željna nekako ljubavi, ne u mojoj porodici, mi baš to negujemo u našoj u familiji, u našoj porodici, u našem poslu, u našem grandu. Ali nekako mislim da smo izgubili tu empatiju jedni prema drugima, da je sve postalo toliko nekako surovo, nekako je previše tog animoziteta, nekakve nepodnošljivosti. Ja sam iz čiste nekakve svoje emocije u odnosu na sve one poruke koje sam ja dobijala od recimo neke tamo 1991. do 1996. 1997. godine kada se raspadala Jugoslavija, sve je postalo puno negativne energije koja se čak ni do dana današnjeg, bez obzira na svu želju običnog naroda, običnih ljudi, verite mi, u koje evo ipak spadam i ja i moja porodica, mi smo svi nekako... Pa kako ti misliš da možda izlečiš jednom divnom pesmom? Ne, ja ne želim da izlečim. Ali ja nikoga, ostane poruka tvoja. Ja samo želim da pošaljem jednu poruku, jer mislim da smo jako, jako zasićeni. Ja sam čovek koji i dan danas putuje i radi svoj posao. Žena koja radi svoj posao i družim se sa ljudima. I moja poruka je uvek bila hajde da se volimo. Hajde da se družimo, hajde da se zabavljamo. To je nekako moja karma i to je nešto čime se ja bavim. Ja ću, mislim, umreti definitivno sa tim. A znaš što sam čuo? Da je ipak tu pesmu otkupio tvoj suprug. Da je to njegovo vlasništvo. Je li to istina? Jeste. Stefane, li istina to? Jeste. A šta je bilo? Dakle, on je više verovao u pesmu nego ti, je li? A desilo se to da kada smo pravili koncept tog albuma, ja sam zamislila da to bude neka pesma koja će biti nešto u pop disco fazonu kao što Hajde da se volimo. I sa Brajom smo pričali i Brajan napravio pesmu i poslao je. I kad sam ja čula da je to totalni narodnjak, ja kažem, jao, nemoj narodno, treba mi nešto malo energičnije. Nije ni odmah totalno poslušala tekst, nego nije htjela u tom smeru da ide. I onda je Boba rekao, onako u šoku, on je zaista poludeo. I rekao je, znaš šta, ja ću tu pesmu da... Kaže, pa šta bi ja ću da je peo? Ja kažem, pa dobro, šta ćeš ti da radiš sa tom pesmom? Ja ću da je peo. Imam nekoga iz Slovenije. Dobar dan, izvolite. Halo. Dobar dan, hvala što ste zvali. Dobar dan, ovdje je gospodin Željko iz Slovenije zove. Inače, veliki fan Lepe Brene. Izvolite. Hvala, izvolite. Jeste li da pitate nešto? Želeo bih da pozdravim Lepu Brenu. Zaista mi je puno srce da konačno je to u živoj emisiji, da je na Happy televiziji. Zaista jedan veliki pozdrav za moju Lepu Brenu. Ja sam inače njen strastveni dugogodišnji fan Lepe Brene. Hvala vam lepo što ste se javili. Mi jako volimo da pevamo u Sloveniji. Naravno, pripremit ćemo... A koje mesto u Sloveniji? Nisam vam rekao. Dakle ste iz Slovenije? Kažem isto to. Ako može...
Aj, šteta, nisam rekao. Čuli, uglavnom, evo, dragi gledalci, zaista pozdravljamo vas. Drago nam je što se javljate. Izvolite, pitajte. Otvoreni smo, naravno. Uzeće nam vreme za ove divne priloge. Otvoreni smo za sva vaša pitanja. A inače, Vanja i naravno kao i vlasnik televizije, gospodin, je i naš izuzetno dobar prijatelj. Happy televizija je... Mi se osjećamo ovde kao u svojoj kući. Vrlo rado je gledamo i veoma rado gostujemo na Happy televiziji. A Vanja i ja smo inače dugogodišnji saradnici, tako da znate da sa Vanja i ja poznajemo. Ja ne bih da pričam sada o godinama, zato što to pripada prošlom veku. Ja, davno veše, sećaš li se. Stefane, kako je, ti si sad zakoračio u voz da je srade. Šta možda naučiš od mene? Pa svašta. Mislim da ja i od malena stalno smo pratili kad je snimala, kad je putovala, kako je radila, šta sve nosi taj posao. Tako da ono... Jeste ti verovao sve što si slušao od ljudi o mami? Znači, kad je dete, ono pomisli možda... Pa dobro, mislim da se ja ni ne sećam iskreno toliko toga šta su pričali, ali uglavnom je bilo da nekako dočaraju njenu veličinu šta, kako ona kao umetnik. Jesi ti odmah verovao u to ili si morao... Pa nisam, ja mislim da nisam ni bio svestan, niti sam imao pojma. Prvi put kad sam nekako video sve, to je bilo kad sam bio prvi put u areni u Zagrebu. Tako da tu sam negdje onako, da kažem, od sreće malo i zaplakao, bio stvarno preponosan jer je to stvarno veliki rezultat. Lepo, lepo. A da li si ti spreman za povrede na radu? Za povrede na radu. Ti znaš koliko je tvoja mama imala? Imamo jedan divan prilog iz filma koji smo napravili. Mama ovdje kaže, prilog se zove dizanje noge. Sad ćemo da vidimo Brenina izjava o povrede. Da vidite kako to sjajno izgleda. Ajde da vidimo taj prilog dok ne krene. Jesi ti imao nekih povreda? Nisi, ili? Nisam. Još nisam imao šanse. E, dobro. Da vidimo kako to izgleda kad se neko povređuje kao što je neko ko je nogat, što kaže duge noge za igranje. I ono što je najviše skandalizovalo nekako našu posebno moralnu javnost, to je što sam ja završavala na ramenima mog harmonikaša i to što sam dizala tu desnu nogu. I tu desnu nogu sam toliko puta, znate, kada vežbate, to i vežbate, i na jednom koncertu... Ja sam tu nogu podigla tako jako da sam udarila sebe direktno u glavu, ali sam se ja brzo digla i naravno nastavila sam. Ovo je genijalno. Ma ne, ali kada ja moram zaista da jednom sakupim sve te videosnimke i da prikažem našim gledalcima. Znači, ja sam toliko puta padala sa scene. Recimo, nekada su nam pravili bina koja nije imala ivicu, pa nam stave onaj tison koji je... I sad taj tison stoji... Da, taj tison stoji kruto. Ja se zatrčim i onako pevam i obraćam se publici i razmišljam kako da... I odjednom nestanem. Znači, mene nema... Znači, stropuštam se dole. Naravno, odmah ovi moji dođu iz benda, znaš, i tako podignu mene dok ja odem, obiđem, ne, nego ja dignem nogu pa se opet popnem na binu. Ej, to je toliko bilo tih padova da ja bih o tome stvarno mogla malo te ne da posetim celu emisiju. Čekaj, pa ti si mogla da budeš kaskader, ili tako, pravi? Da. Znaš zašto to kaže? Znaš zašto to kaže? Imao jedan lep odlomak isto iz ovog filma. To je svima Kada se volimo. Skok sam osta tvoje. Da vide ljudi, rekli su ljudi iz ekipe da si ti insistirala na nekim stvarima koje ne bi smeli drugi da urade. Ne veruje da si htjela da skočiš mosta ovog. Pa ja sam htjela da skočim sa mosta. Ali na noge. Ali htjela sam da skočim na noge i posle toga Maca Đorđević je ubedio da prvo pipnem vodu, međutim ja sam mislila da šta imam da pipam vodu, mislim voda kao voda. I snimili smo naknadno jedan kadar kao ja sam skočila sa mosta, naravno skočio je kaskader, ja sam skočila u farmerkama i u toj majici, međutim kad sam skočila u vodu, to je takva bila temperaturna razlika i Neretva je toliko hladna i ima one virove koji vas vode da sam izgubila dah. I kad sam ostala bez daha, onda su skočili za mnom pa su me izvukli. To je, mislim, sad neka ljudi pogađaju da li si ovo stvarno ti ili je neko drugi. Da vidimo, dakle, taj odlomak iz filma. Da.
u Mostaru kad smo skakali, jedva smo ubedili da skače kaskader. Ona je htjela da skače u Neretvu sa Mostarskog mosta. Čekaj, jesi ti uzdržali ono pravi udarac? Ne, meni su rekli, pošto je Bata Kamen i glumi u filmu, rekli su moram malo to realno da uradim. Kad to je bilo suviše realno? Ali ono nekako bilo suviše realno i ja kako sam ga udarila, umalo mi nisam popucali ruke i on je toliko bio jak. Inače su ga zvali Bata Kamen. Jesu pokojni, ali je to divne. Ima čak i oni uloge i glumačka stvorenja, posebno je zapažen u otpisanima. Pojavljivo se u više likova. Ti si tvoje dete školala zašto? Pa evo neka kaže on. Multitasking. Mi smo ih učili zaista da budu sposobni za svoj život. Iskreno, stvarno što god da smo hteli da radimo, uvijek su nas maksimalno podržavali. Ja sam hteo i dizajn, i igrao sam i tenis, i hteo sam i muzičku školu, pa naravno i fakultet. Ali mislim, sve ono što god sam radio, stvarno sam imao taj neki osjećaj odgovornosti da treba, ako nešto radiš, da ga radiš 100% ili da ga ne radiš uopšte. Tako da... Šta si završio ti? Pre dve godine sam imam završio fakultet. Koji? Šta završio? Poslovni menadžment u Americi. A čuo sam da odlično kuvaš, to je istina. Pa i to, naravno. To znači od tate, ali? To, tate uvek, kad je bila prilika, hvala Bogu, ima ih puno. Ja sam se tu od malena gurao da seckam. Tu je neka osnovna gde se... Znači, nije ti bilo kao neki, to mi je bljak, ja sad radim nešto u kuhinji, ne? Ne, bilo je. Čak i seća se, bili smo 12, 13, 14 godina i onda je tata pravio nešto masno, znači, total, ne znam da li su neki zapoljnici ili nešto. I sad mi klinci bili... I kaže, ajde da probate. Ovo je kao, daj tata, pa nemoš, to je baš puno masto. Kaže, ajde, žene vole kad muškarci to jedu. I onda mi smo to vrištali, tu nas je kupio i onda smo stvarno sve počeli da jedemo. E sad ovako, Breno, čija je bila ideja da on ide na estradu? Pa moja. Njegova je bila ideja. Nisu nikad ništa forsirali. Daleko od toga nešto što je ono najosnovnije što straži od nas je da završimo škole. Mislim da to danas u 21. veku da stvarno svako treba da uradi. Ali dalje od toga šta god hoćete, ako hoćete od sebe nešto da pravite, morate da vi na samu inicijativu, neće su ni mama ni tata da budu. Naravno, tu su uvek roditelji da pomognu, ali vi morate da gurate to. Jesi saopštio to onako sa malo strahom da ćeš da pevaš ili... Ne, ja sam to čak uveliko onako spremao još dok sam bio i u Americi. Vežbao sam da imam... Jesi samo vežbao ono ili... Klavir i pevanje, da. Apsolutno sam vežbao i čak sam i naučio malo najosnovnije da sviram jedan instrument, da bi mogao sebe da pratim, da vežbam. Tako da sam došao s nekim onako razlogom ozbiljnima i ja sam to od uvek volio. Od malena, kad god je bila neka prilika, čak i osjećam se od 12. 13. godine, uvek sam pevušio kad je bila neka prilika. Dobre, ko su ova dva ludaka koji se pominju u naslovu? Pa, ja i još neodređena neka. Čekaj, je li to suprotnog pula ovaj drugi ludak ili... Da, pa da, apsolutno. A, dobro. Ajde da čujemo i vidimo ta dva ludaka. Još jednom prodaš. Mi smo valuta.
još jednom prodaš. Lepo, lepi, lepi ludaci. Pa ne... Dobro. Koje si mu dala savjet onako glavni za... Pa, dala sam mu savjet da znači, svaki dan mora da vežba i da radi. Nema. Znači, i na fizičkoj svojoj kondiciji i da vežba sa bendom. I kada imate probe, oni probaju po par sati, ja sam uvek sa njima. Malo nam je ova godina zaista bila naporna jer sam ja radila i film, naime, radili smo zajedno. Da, zato ima odlomke od tog filma. Da, ja sam pripremala ovaj novi album celu godinu. Evo, upravo je sinoć miks završen i danas kreću u proizvodnju, tako da ćemo, dragi gledalci, veoma brzo imati album i na tržištu i na YouTube-u. A Stefan svaki put ima probe. Sada sa bendom idu, imaju probne nastupe, idu i diriguješ ili opominješ? Da. Dobro, to su konsultacije onako isto kao što biste, ne znam, puno ima stvari da se nauči i praksa je ono sada jedino što je... Da. Pa odlični su momci, jako su dobri, da, jako su dobri, da. Evo, imamo ovdje još nekoga koji je došao. Ko je to? Ovo je... Evo, stigao nam još jedan gost. Mali sine, moj ljubi mama. Izvoli. Ljubavi, hvala, lepo. Onda dođe sedi pored mene, Viktore. Aha, ovo su dva, jel? Dobar dan. Dobro? Kako si, Viktore? E, ovo je, dragi gledalci, ovako. Sad ćemo objasniti zašto je došlo. Prelep, prelep. Pogledaj ga, ovo lepo izgleda. Danas je jedan... Ja sam sačekao da bude ovaj trenutak, jer da se nas iznenadio. Ja sam znao da će to da se dogodi, jer morao si od onakvog tate da budeš džentlmen. Danas su dva ovako sjajna praznika u katoličkom svetu. To je Sveti Valentin ili Dan zaljubljenih. Ti si odonao mami za Dan zaljubljenih. Ali ne sme se zaboraviti, danas je veliki pravoslavni praznik. To je Sveti Trifun. Njega zovu narodu zarezoje. Na današnji dan se zarezuje i okalemljuje voće. Dakle, u stvari loza na... vinova loza, da bude dobro vino ove godine, da bude dobra lozova rakija. Čestitamo dan zaljubljenika, tako svima. Tako je, svima čestitamo. Znači, neki često prebacuje zašto imamo i naš praznik, pa zašto ako to je lep dan. Znaš što je još danas važno gledano? Bio sam za novu godinu, pa negdje u ponoć, znaš. Čuješ motorce, kao svi odjednom su riknuli na prostati, trče ovaj prema. I jednom tamo svi telefoniraju i viču, ej, ovo je zadnji put, draga, da nismo zajedno, znaš. A žena ga čeka tamo i onda kaže, bit će sigurno za dan zaljubljeni. Prema tome danas... Znači, 14. februar je vrlo bitan dan. Ko vam danas beži, ovako. Prema, ima ovdje odromaka malo iz filmova koje ste radili. Voleo da se posjetimo prvog filma. Dakle, to ima tu ima čuvena rečenica. Bila je skoro jedna mlada glumica, kaže ona kao devojčica, stalno govorila Pantiću, Pantiću. To je iz filma u kojem se ti obraćaš jednom sjajnom glumci Nikoli Simića. Pre nego što vidimo od prilog, šta si ti naučila od Nikole Simića? Od Nikole Simića to je bila 87. godina gde kada smo menjali kadrove, kada se znači menja ugao kamere i kada se menja postavljanje rasvete, svi su, mislim da su to nekako najteži trenuci za glumce, zato što čeka se da se to postavi, neko pije kafu, neko puši. I ja sam snimila eto tih tri, odnosno četiri filma i u Tesnu koži sam učestvovala. I meni je to bilo, nisam znala kako da ispunim to vreme, pošto nisam nekakav strastveni pušač, ne znam šta ću da radim sa sobom. I onda sam videla Nikolu Simića kako sedi, turski sed i ovako. Usred te gungule svih nas, usred, ne znam, neke scene i scenografije gde smo bili, i sad ne smeš, normalno ne smeš da ga prekidaš. I ja posle toga pitam njega, kažem, Nikola, molim vas, recite mi šta radite. Šta vi radite? Kaže on, meditiram. Ja prvi put sam se susrela sa tim da neko to radi kod nas. Danas volim jogu. Da li mama to radi danas? Sigurno, sigurno. Što je to pozdrav sunce? Upaljeno svetlo u kući. Da. Danas volim zaista jogu i volim meditaciju zato što to je nešto što treba da... Da te čuje Boba, voliš jogu. Prvo voliš Bobu, pa voliš jogu. Da, volim Bobu, Bobu, pa jogu, pa na trećem mjestu je meditacija. Šta je ono najstađe, najmlađe Živinovića pitamo u odnosu s roditeljima? Pa... Meni je najslađe što smo uvek tako svi zajedno i svi uvek putujemo, idemo na večere. Tako da
Čvrsto se držimo. Čvrsto se jako baš držimo. A ti možda zamisliš, evo ste sad bili ono porodično na Tajlandu, pa su bile slike i ostalo. Da li možda zamisliš mamu u Fići, cela familija, petoro ljudi u Fići ide se na more? Ne mogu stvarno da zamislim. Ne može živo i neće kad ste veliki. Čuo sam toliko priče. Tata mi je pričao dok je išao na turnire i mama dok je išla isto na turneji. Ne, mi smo išli. Prvi automobil mog oca je bio 101. I nas troje dece smo bili nazad. Pušta se muzika, idemo na more, imamo pečeno pile, sendviče, batkove, karabatkove. Što pa slatko, ako znači, smo zajedno. Ja, ali zaista da vam kažem, ja pamtim taj period mog detinjstva kao fenomenalno jedno detinjstvo. Meni je drago što ja danas imam to sve što mogu sa sebi, to naravno da dozvolim i deci da pokažemo čemu jednostavno treba da, čemu treba negde u životu da stremimo. Ali mi smo bili nekako srećni, deci. Pa onda pauze pored rečice. Pa onda sedemo pored reke, da. Onda sedemo malo pored reke, pa se opet izvadi to meze, stavi se to ćebe. Bilo je još dva automobila sa nama, Fiat 1300, dve porodice, pa mi odemo prvo na Tjentište, gore idemo da posetimo Tjentište, pa ne znam, idemo kroz šumu tamo da posetimo još tamo neke stvari. Razne grobove da se slikate pored ravnih heroja. Tako je, da, pa da se slikamo. Ako da je, mi smo spavali kao deca, spavali smo i u šatorima i to je jedno zaista predivno i bogato jedno... Jel ti veruje oni kad im to pričaš? Pa oni meni nisu, da, oni meni nisu verovali ni kad su bili jako mali, kada su išli moji filmovi, pa kada sam im pokazivala, kažem, evo viš to u helikopteru, to sam ja, oni su uvijek misli da je to, da je to nešto izlažirano. I onda sam, kada su već malo porasli i odrasli, onda sam počela da ih vodim na ove velike koncerte, da osete, da vide čime se bavimo, jer lično mislim da je uvijek veoma važno upoznati decu realno sa poslom i sa problemima u tom poslu kojima se baviš, naravno ne sa svim problemima, ali da deca vide čime se bavite, da upoznaju celu tu priču, jer deca dok ne osete nešto ne znaju uopšte čime bi se bavili. Tačno. Jesmo videli Pantiću Pantiću? Nismo, jel te? Odlomak iz filma. Nismo. Da vidimo Pantiću Pantiću, pa imamo na vezi gospođu koja je radila tvoje nešto u prvom filmu, hoćete se javiti. Da vidimo dakle ovaj skup sjajnih glumaca. Ajde. Breno, čovjek hoće da razgovara samo s tobom. Drug... Milenko Pantić. Sve je to lepo, ali kako je to ima veze sa nama? 12. bi mogli da dođete kod nas, u naš grad, onako usput. Znam, ali šta ćemo mi kod vas? Nije to tako jednostavno, druže... Pantić. Druže Pantiću, izvinite, neće moći. Aj, izvinite, vi je, druže... Saša. Saša Popović. Druže Saša, kumstvo se ne odbija. Kakvo kumstvo? Naš veleletni stadion, posljednja reč tehnike, cakum pakum, samo još nema ime. Ja da ga krstim? To je želja 97,40% članova prijatelja kluba. A koje ime da mu dam? Kako koje ime? Pa vaše. Pa ne znam, čime sam ja to vas zadužila? Pa vašom izuzetnom fizičkom i duhovnom lepotom i pesmom koja očarava čak i naše stadione. Kako traje prilog? Da. Da, da, tako je bilo. Recite mi, da vi znate celu priču o svom priču, radili kako su oni upoznali? Pa ne u detalje. Nisu skoro. Ne u detalje, jel? Ne. Ja mislim da je bilo ono u Sava centru kad je bila premijera. Kad je tata rekao. Ne, u domu sindikata. I onda kaže tata kako je ona preskočila tamo par redova preko par ljudi. I ona kao pa dobro desiti. Čekaj, to je izmišljata? Ne, ovo je, da. Gdje si ti bio celog mogu? To su interne šale, pora, naravno, mislim da nije bilo. Jel bi ti mogao da bar prekineš karijeru zbog nekoga koga voliš? Da prekinem? Da. Pa ne vidimo razlog. Mislim da u svakoj vezi ili ako je ljubav neka, da tu treba da bude razumevanja i kompromisa i raznih stvari. Mislim da ne bi bilo koja ljubav ili devojka moja tražila da ja nešto radim tako. Sad ćeš vidjeti kako tvoja majka umalo nije ostavila karijeru zbog jednog čoveka zbog koga ima vas dvojicu. Da vidimo prilog naslovljen avion, pa da vidite celu priču. I ja nastavim tako da pevam i već dolazi Nova godina i mi svi čestitamo jedni drugima srećna Nova godina. Ja
u šoku. Ne znam šta, uopšte ne znam šta je, o čemu se radi, šta se dešava. I idemo sad u garderobu. Izljubila se ja tamo sa slatkim grehom, naravno sa gostima koji su tamo bili, čestitali mi novu godinu. I dolazim ja u garderobu i u garderobi stoji, čeka me Boba. I ja ga tu zagrlim, poljubim, čestitam u novu godinu, ali sam u nekoj neverici, ne znam šta je, o čemu se radi. I kaže meni Boba ovako, kao srećna ti nova godina, kaže, znaš šta sam ja odlučio? Dosta je bilo, ili ideš sa mnom, ili nećemo se vidjeti više. Ja kažem, znaš šta, ja idem sa tobom. Boli me više briga i za pevanje, i za turneje, gde god ti, tu ja. I Boba je odvede. Naš Estor ostali tu i sad razmišljamo i pričamo između nas. Čekaj, a šta ako ona ovdje ne vrati se? Leteli smo sami u avionu na gornjem spratu. Nije bitno koliko sam platio, jer ošte u tim trenucima u to vreme nije ni važno, bilo kad je ceo svet tvoj, da kažem. Leteli smo do Australije. Sami smo bili, uživali smo u našoj ljubavi i eto, leteli smo do Adelaida i bilo nam je prelepo. Zverina. Nije ovdje završeno. Ostaše mi oči na... Ostaš ti oči na nekom momku, jel? Na jednom momku, tamo, da. Ali on nije završio priču, ovo je interesantno, ta priča o avionu. To je baš priča kao ono iz ovih španskih serija. U stvari, kako je celina te priče? Šta je bilo sa avionom? Ne, on je gore, obezbedio da nikoga nema. Šta znači? Pa uzeo za... celo prvu klasu. A put, avion od Amerike do Australije? Ne, mi smo imali, to je upper deck. Znači imate dole prvu klasu, imate taj upper, gornji sprat, gde imate dva, četiri ili samo četiri samo mesta. Da li on kupio sve četiri karte da bismo sve mi bili sami? Nikada mi to naravno nije rekao. Gore nas je čekao stvarno, ne znam, šampanjac i znate šta se sve već služi u prvoj klasi. I stjuardesa nas je, dala nam je piće, welcome drink i rekla, ceo let ćete biti sami, neće vas niko uznemiravati. Ja ti kažem, šta je ovo, nije ovo privatna soba i, zaista nisu možda dolazili. I tu se dođe Stefan kod mene u emisiju. Tako da smo stvarno, zaista smo uživali. Onda kad smo doleteli u Australiju, dočekao nas je Rolls Royce za gospodina Živojinovića. Mi smo otišli u hotel. Taj dan je on igrao egzibiciju i uveče, jedno veče je pevao Frank Sinatra, a sljedeće veče pevao je... Imamo i taj odlomak. Možemo i to da pogledamo. Kako da, da vidimo, to je priča dakle, o tenisu i kako se ti ponašaš na velikom terenu, dok si u publici, vidimo to. Boba je igrao egzibiciju, a uveče je bio program gde su pevali Frank Sinatra i Whitney Houston. Kad smo sretio Adela, Brenin Kofir, ja kažem, pa baš 7 dana možda i duže, kao da, sve u redu. Brenin Kofir, ljudi bio uliski. Pitao me, a šta ćeš ti da obučeš? Ja kažem, pa vidjet ćeš večeras. Ja sam ponela sve neke stretch haljine, i naravno sve sam ponela štikle, pošto patike nisu dolazile u obzir. Bilo je bukvalno skoro 40 stepeni, sad sam igrao meč i Brennan ono sedela u prvom redu. I pošto u Australiji tradicija je u tim nekim ložama, VIP ložama, da služe hranu i piće. Tako da je ona isto dobila nešto i da pojede i da popije. I uvek je stajao neki lavor tu sa ledom i sa pićem. I sad ja igram ono vrućina, a moja Beki stavila ovde peškir hladan, tur na glavu, izula se i stavila noge u lavor da hladi. Je li to istina, ljubi? Ne, to je stvarno bilo tako. Ja sam mislila da prvo da me niko tamo ne prepoznaje. Mi imamo osjećaj kad stavimo naočale, kao niko nas ne prepoznaje. Uopšte zalizala sam kosu. I ja vidim tu, bio jedan kao, nije to bio lavor, nego kao jedno koritance i sad nema više pića, ostao led.
Ja sam zamolila ovog tipa što prodaje piće da mi primakne suncobran i uze pokosila sam peškirić jedan i stavila sam na glavu, pošto je bilo 40 stepeni. Znači, oni su pre egzibicije uzeli su, sudija je uzeo jaje i razbio ga na teren i to se jaje ispeklo na terenu. Znači, to toliko je bilo nenormalno. To je isto ovo kada je Đoković igrao, mi ne verujemo da toliko se desi. To su takve nenormalne vrućine. Ja sam mislila da mene niko ne gleda uopšte, da me niko ne primećuje. Ja sam to korito malo privukla i skinula sam sandale, pošto sam pregorela kao haringa. Ja sam stavila malo nogicu unutra i pravila sam se naravno da niko ne vidi. Međutim, kako je on to video? Jer teniseri inače i uopšte imaju, ne teniseri, nego uopšte sportisti imaju strašnu percepciju. Oni imaju nenormalnu koncentraciju dok igraju, ali ta njihova percepcija svega što oni vide za 360 stepeni, kako je on video, sam ja stavila noge u... Pa zato što je gledao samo tebe, ja sad znam. Pa nije mogu da skine pogled sa tebe. Ja, nije mogu da skine pogled, ali to je zaista bilo tako smešno. Evo, imamo na vezi opet nekoga. Izvolite. Alo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Prvo želim da vas pozdravim sa u studiju, vas Vanja, a posebno gospođu Brenu i njene sinove. Hvala lepo, gospođo. Odakle nam se javljate? Ja vas zovem iz Beograda, ja sam inače Dobojka. Radila sam gore u laboratoriji film u Košutnjaku i sve vaše filmove što ste vi prvi izbacili, to je prešlo preko mojih ruku i preko mojih koleginica. To su bile hiljade i hiljade metara filma, Breno. Jao, draga moja gospođo, sećam se dobro tih filmskih traka, pa kada dođu gore, pa ih čuvamo. Drago mi da ste se javili. Da, puno nam pozdravite sve naše prijatelje, saradnike i hvala vam na pozivu. Eto, ja vam želim puno sreće da ostanete na zemlji kao što ste i do sad bili i vašem sinu i cijeloj vašoj porodici. Ja vas ljubim i sve najbolje. Hvala, gospođo, prijatno. Moram da se vratim malo ono, da imaš ti onako, da ti se dogodi, kao što se dogodilo o slatkom grehu. Šta ćemo sad? Pa mislim da je san svakoga koji radi bilo koji posao da mu krene, da kažem, tako enormno. Naravno, svi mi smo spremni i za najgore, a nadamo se najbolje. Što je najgore? Kako pa viš kako je najbolje ispalo? Pričam u kontekstu da to je stvarno bilo fenomen. Tako da radimo, mi guramo i dalje, borimo se za neki svoj put. Dobro. Šta ti kaže tata? Čuli smo šta majka kaže. Tata? Da. Tata podržava maksimalno, čak je bio, prošli put smo bili u Tuzli, ovako prvi put solistički, ja sa mojim bendom, tako da je bio, mama je poslala jednu 40 poruka, šta radi, da li priča s publikom, da li ovo, da li neka majko, bro, pusti se, bre, sve je okej. Da, oni su, ne, sad su oni napravili ekipu, pošto sada sljedeći ovaj petak gostuje u Sarajevu, u My Face klubu. I sada to postoji jedno muško društvo, Bobino, koji... Formiralo se. I oni su se formirali i oni sada non stop šire taj krug, kao znate šta, mi idemo kao podrška Stefanu. Ja kažem, čekajte šta vi njega podržate. Kako foliranje. Kakvi su oni foliranti. Međutim, pošto sam ja na to već navikla, znaš kako, pustiš uzicu, ali ne možeš baš do kraja, znaš, nego... Na polu. Nema veze, na pola, ali neka idu. U okolini. A dobro, ja sam morate pitati, ne znam kako ćeš pred njima, kako si ti uspjela da očuvaš vezu sa nekim koga je jurilo polo Jugoslavije? Doduše, tebe je jurila ona druga polovina. Ne znam, mi smo, nas dvoje smo ušli u komunikaciju jednu koja je bila veoma, morala je da bude veoma iskrena, zato što... On je imao jednu fantastičnu svetsku karijeru. Ja sam imala moju karijeru koja je balkanska, kakva je takva, ipak je moja. I nikada ne bih ostavila ni svoju publiku, ni te ljude koji su radili i sa mnom sarađivali. Ipak je to jedan poziv i profesija u kojoj sam ja uložila svojih zaista full 35 godina života. Ali taj jedan početak od tih 10 godina, ja moram da kažem da Slatki greh i ja smo živjeli 24 sata zajedno. Kako je s muškarcima, izvini, živjeti sa toliko muškaraca? Pa, ja sam se navikla tako što oni uopšte nisu znali da sam ja žensko. Ja sam za njih bila onako neko bespolno biće. Čuvali su me kao nekog svog... Ali ja sam prilično izdrživa bila cura od uvek. Čuo sam si ih tukla metlom kad neće da čiste.
Pa dobro, ja sam malo uvodila nekakav, vodila sam nekakav red. Da, zato što je jako bilo komplikovano sa njih 35-40, oni su svi i dan danas su kao dečaci kada se sastavili, ali su bili ozbiljna jedna profesionalna grupa, jer nikada ne možete napraviti nikakav rezultat u životu ukoliko zaista niste apsolutno posvećeni tome kao što su oni bili svi. Znači i dobri muzičari i Raka Đokić koji je bio apsolutno naš i menadžer i naš mentor i Saša Popović koji je zaista ozbiljno vodio ceo bend, a u Saletu zaista ne treba zaista puno pričati zato što je on bio veoma ozbiljan i odgovoran i vrlo, kako da kažem, vrlo organizovan čovjek od dana kada smo mi počeli da... Pa i danas je takav. Da, i dan danas je takav. Si... A ova naša veza je, moram da priznam da je Boban, kao i svi muškarci, on je voleo da bude... Ne, moram da se rediš nas troje. Ne, on je zaista voleo da ipak on bude neko ko će se... da njegova profesija i da sve to bude nekako na neki način podređeno međutim njemu. Međutim, ja i on smo morali da se dogovorimo, da on mora da istoleriše moj posao i moj stil način života, da ću ja maksimalno da podržim njegovu profesiju i njegov stil i način života i kako smo se nazvali uklopili zaista jednim kompromisnim rešenjem, poštovanjem jedno drugog, dok nismo odlučili već posle 4 godine zabavljanja. Za mene je to bilo veoma i naporno. Nikada ne bih prekinula svoju profesiju, kao što nikada ne bih tražila nikoga. Ne, mislim, a znaš, oni pričaju o ovom filmu dakle, koji se zove ovaj Godine slatkog greha, da si mu ti nanela povredu koju je nosio do kraja karijere. Povreda ruke. Ajde, ogledamo taj prilog. Dakle, ta povreda ruke. Da, da, da. Naziv priloga ruka. Ruka. Dogovorili smo se nas dvoje da se vidimo u Novom Sadu. Mislim da nikad brže nisam stigao do Novog Sada. Vidim ja njega, on tamo negde na suprotnoj strani, one pešačke zone, i gledam ga onako visok, lep, snažan, i on raširi ruke. I ja normalno šta ću da uradim, ja se zaletim i počnem da trčim prema njemu i ja sad zamišljam onako kao u slow motion filmovima, sad ću ja da skočim njemu u zagrljaj, a on će onako da me drži onako gore visoko, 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 pa će polako da me spusti, pa ćemo mi da se poljubimo. I ja sam sve to tako zamišljala dok sam razvijela sam scenu, dok sam trčala do njega. I kad sam došla do njega, ja sam na njega skočila. Normalno, ja sam mogao da dignem, u to vreme sam bio spreman, mogao sam dignem mnogo težu osobu, ali ne znam kako i zašto smo ona i ja pali na trotori, počeli smo da se smejemo s tim pri tome što je ona rekla. Ja sam mislila, ćeš ti mene držiš, da me vrtiš u krug, da će to za tebe biti tako vrlo lako i jednostavno. On kaže, idi bre ženo, ali si teška. I u tom trenutku sam malo povredio ruku. Imao sam tu jednu povredu koja je, da kažem, trajala do završetka moje karijere. Je li ovo izmislio, ali sa povredom? Nije? Ne, nego mi smo pali na taj beton, na taj... Pa nije valjda na tu do kraja karijere zonu. I da, ali sreća pa mu je to bila mu je to leva ruka. Ja sam mislila da će on mene digne pa me vrti. Znači ja to prohujelo sa vihorom, gotovo. Ja sad sve zamišljam kako će to biti. Izdrživala si. Ja tu uvek imam film u glavi, da, valjda to žene sve to tako kao i ja zamišljaju. Međutim, ja na njega i mi fljaz dole oboje. Šta bi u načinu rekao? Pa ti mene ne možeš, ja imam 65 kilograma čoveče. A ja znam, on je, Boban inače jak je, mislim, oni su svi tako snažni i jaki. On je, recimo, našeg kuma Jona Tirijaka. Bili smo nekom rođendanu i, ne znam, uzeo je čoveka, uzeo je ovako. A Sirijak velik čovek isto. Ne, on je njega podigao ovako gore na ruke. Znači, on ima snagi u rukama kao... Da, ali da ti kažem, računam ja na taj faktor iznenađenja. Znaš, ne može tek tako sa mnom da se igra. Ne može. Imamo na vezi i Sarajevo, gospođo. Dobar dan.
Halo, dobar dan. Dobar dan, hvala što ste zvali prvo. Dobar Izvolite. Dan. Tarik je ovde iz Sarajeva. Izvolite. Drago mi je. Pozdravit sve vas i posebno Brenu. Hvala lepo. Da ti kažem da te puno volim. Hvala vam lepo, puno pozdrava iz ovog predivnog studija. Srećan vam dan zaljubljenih. Nadam se da uživate zajedno sa nama u ovoj našoj emisiji. Jedan veliki pozdrav za Sarajevo. Evo, većina porodice Živojinović ide u petak da peva u klubu My Face Stefan. Nažalost, ja neću moći, ali... A muško društvo ide. Da, muško društvo, pobjegli su od mene. Hvala vam što ste se javili. Hvala vam veliko. Doviđenje i prijatno. Interesantna je priča, Breno, Australija tamo i da ljudi vide kakve su dometi profesionalnosti. Dakle, ti tamo ste na jednom svetskom skupu, sve blješti i te dobiješ poziv da trebaš da pevaš u Prištini jednu pesmu na humanitarnom koncertu. Da. I kako se to događa i što uradi tvoj čovjek zbog toga? Pa, mi se nismo javili jedno 4-5 dana i međutim Raka je saznao i gde smo i šta smo. I što radite. Ja sam ga normalno nazvala sam ga zato što ne možeš tek tako da odeš i ostaviš 250 ljudi koji su, mi smo već imali plan za tu godinu i šta ćemo da radimo. Jedino je bilo u planu da ću se ja zaljubiti i da ću početi da se zabavljam sa Slobodanom Živojinovićem. I Raka je to eskivirao par puta pre, naravno, prve premijere. Pokušao je nekako da se nas dvoje ne upoznao. Međutim, pokojni Bata Živojinović je na premijeri filma Hajde da se volimo broj 2 rekao idi, eno ti tamo moj prezimenjak. Tako sam ja otišla i upoznala se sa Bobom i pitala sam ga, pa dobro, gde si do sad? Mislim, šta si čekao do sada? Znaš, gubimo vreme. Naravno, bila je to jedna mala šala, a ja sam nazvala Raku iz Australije i objasnila sam mu gde sam, šta sam. I on mi je tada rekao, Raka je bio čovjek koga sam ja zaista puno volela i cenila. I naš jedan poslovno prijateljski odnos je premašivao bilo šta što je bilo zaista, kažem, u granicama normalnog. I rekao mi je, ja bih te molio samo jednu stvar da me učiniš. Ja sam obećao da ćeš doći u Prištinu i da ćeš otpevati dve pesme. RTS je tada snimao jednu emisiju u Prištini, u Hali Boro i Ramiz. To je humanitarni koncert. To je bio jedan humanitarni koncert i ja sam saopštila Bobi da ja moram da odem. Šta ti je rekao ono? Ne, njemu je bilo toliko teško da je on zaista ostao... Da, on zaista je ostao bez teksta jer ko bi otišao sad u Australiju, lepo vreme, ostaćemo tamo 2-3 nedelje. Ne znam, zabavljat ćemo se, uživat ćemo. Međutim, ja iz današnje perspektive zaista nikad ne bih mogla Raku da izneverim, tako da sam i njemu rekla da ću morati da odem, da kao što on poštuje, kao što ja poštujem njegov profesionalizam i njegovu odanost i posvećenost tom poslu, da on mora da poštuje jednostavno i moju odanost i moju profesionalnost i moj odnos prema ljudima sa kojima ja radim, jer ja ne mogu da odem i da kažem ja ljudi, ja sam se zaljubila, doviđenja, prijatno, šta je bilo, bilo je. Ćao, ćao. Tako da smo se teško, jako teško smo se... Ne, ali tu ima nešto interesantno. Rastali mi samo što nismo plakali, ja u životu nisam... Ne, ali istina je da on namjerno izgubio meč da bi došao za to. Jeste, da, ja sam otišla... Na Australiju Openu izgubio meč. Da, ja sam otišla u halu Boro i Rame, sećam se tačno i haljine koje sam imala, šminke, frizure, sve crna haljina, kajš, crne lakovane cipele sa visokom štiklom. I ne znam, mozak mi je ostao tamo u Australiji, a on je već na sljedećem turniru gledao da izgubi meč i došao je... Ko nišega serviz ga nije nešto išao, jel? Da, nešto, da. Htio sam tebe da pitam, kakav je pevaš svoje vrate? Da li ćemo uspjeti na strađu? Sigurno. Sa ovakvim osmehom, sa takvim stilom,
takvom harizmom mislim da nemam niko blizu. Ozbiljno? Iskreno, najiskrenije. Mm-hmm. Nešto mi je brat, ali stvarno je... Ali koliko ti je dao love da ovo kažeš? Ništa još. Ništa još. Ništa još. Ne, ne, šalim se, nije. Ne, zašto, pošto zarađuje, mogu bi malo i da odvoji. I nema potrebe. Zajedno ćemo mi to nekako... Tako je, da tako. Da, da iskombinujemo. Evo da, hvala, da potvrda o ovome, da čujemo i vidimo ovaj... Spot, čujemo muziku, vidimo spot u drugom životu. Može, apsolutno, hvala. Pa ćemo se onda uključiti u studiju da nastavimo razgovor. O kako boli što te noćas nema, kao da stojim na vrhu sveta sam. O kako boli kad nema drugih želja, da sam tada znao život da ti dam. I tako krenu sećanja da lome ove čaše iz kojih pijem sam. A da je sreće na jastuku bih tvome, ko nekad ljubio te najbolje što znam. Ljubavi, prerano sam upoznao tebe, prerano te otero od sebe. I možda neću s tobom doživeti stotu, al bit ćeš moja makar u drugom životu. Ljubavi, prerano sam upoznao tebe, prerano te otero od sebe. I možda neću s tobom doživeti stotu, al bit ćeš moja makar u drugom životu. Neće ovo. Da, mama radi, trebala bi da sedne, pošto se vidimo već... Snima, snima, snima. Dakle, ovo se odlomci iz Ubice mog oca, tako? Tako je, tako je. Pa interesantna priča, pre 3-4 godine ja sam tu pesmu dobio za rođendan od Filipa, starijeg brata, i Braje. Poklonio ti pesmu? Da, poklonili su mi. Ja sam čekao nekako pravu priliku tu pesmu da prezentujem i evo, desilo se, jednom prilikom sam peo na jednoj proslavi tu pesmu i stvarno su oduševili i pružili su mi priliku da se malo onako prikaže u novom serijalu Ubice mog oca. Interesantna priča je da je autobiografska vezana za moju prvu ljubav, ono pre 5-6 godina, ono ogromna ljubav, gde nažalost zbog obaveza i nekih stvari smo morali da se raziđemo, nismo stigli da se viđamo puno. Odlično, lepo zvuči. Tako lepo da zvuči. Jako lepo. A šta kaže mama kad je nešto lepo uradi sinov, sin ili ovaj drugi koji podržava sina, brata to jest? A dobro, ja sam onako prilično, za dobro ih pohvalim, za loše uvijek sednem sa njima popričam. Da, ali moram da otkrijem gledalcima o čemu se priča dok je išao spot. Ko vodi večeras na večeru? Da, ko vodi na večeru, malo, da. A nije, red je da mi izvedemo... Mamu za dan zaljubljenih, je li? Tako je. Čekaj, se o to bratovim parama ili... Ne, podelit ćemo po pola. Dobro. E sad, Breno, moramo malo da se setimo ovih divnih filmova koje si radila. To su bili među najgledanijim filmovima u to vreme, je li tako? I danas kad se prikažu... Ja nekako plašim se da... Ne plašim se, mislim, ali to su... Spadaju najgledanije filmove jugoslovenske kinematografije. Pogotovo mi smo imali rekordan broj gledalaca uopšte po celoj ex-Jugoslaviji. Ja sam veoma ponosna s obzirom na to da su to zaista radili velikani i reditelji, što su mi glumci, svi sa kojima sam radila, naročito pokojni Bata Živojinović, Gidra Bojanić, Milan Srdoč, Ljuba Moljac, da ih naravno ne spominjem, sada sve imaju. I dame, zašto preskačeš dame? Sve su dame bile tu. Bilo je, da, bilo je puno zaista, Vesna Čipčić, Danica Ivana Maksimo, Žigon, Ivana Žigon, da. Zaista predivna jedna ekipa na koju sam zaista toliko ponosna. Zašto? Zato što vi sami znate da jedan takav profesionalizam teško može da podnese. Sada vam dođe neki amater, ipak sam ja nisam profesionalna glumica, da su me zaista prihvatili, da su mi pomogli da izguramo celu priču, da su mi pružili ruku i prijateljstva i jednog profesionalizma, da mi pomognu
jer svima nam je zajednički cilj bio zaista da svi ti filmovi uspeju. Rezultat svega toga je, mislim, da to što se ti filmovi gledaju zaista A kako se prikazuju, oni su uvek imaju veliki, da. Što kažu na televiziji, šer. Imamo uključenje. Dobar dan ili dobro večer? Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja sam Slađana iz Novog Sada. Inače, sam živela u Iđošu kod Kikinde. Dobro. Tamo gde je Brena počela. Recite, recite. Recite, Slađo, recite, čujemo vas, da. Da, da. Uzbuđena sam jako, ja imam 38 godina i od kad znam za sebe volim Brenu. Dobro. Svi moji prijatelji, Hvala. Moje deca, moja baka, svi to znaju. Imala sam suknjice u svim bojama sa resama. Čak sam od naše terase pravila binu, pevala. Bukvalno sam progovorila uz svoje pesme. Čak sam to poručila kasetu bez znanja roditelja sa vašeg venčanja. Aha. A, da, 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 da. Kad sam osmi razred bila, od toliko čak u osmi razred, jel? Da. Dobila sam i Brenu Barbiku. A, znači, da. Sad mislim da mi srce kuca 100 na sat. Uvek sam rekla, kad bi Brenu mogla da pipnem samo da je vidim, onda je to ono, sve što sam htela u životu, to sam postigla. Pa evo možete, ja ne znam da li smijem ja da kažem, mogu da i najavim. Mi 8. marta, moj bend i ja, imamo koncert u Subotici, tako da, evo, ako budete želeli, nije daleko, možemo da se vidimo i da se upoznamo, tako da se ozbiljno pripremamo, pošto izlazi novi album i pevali bi naravno puno novih i pevali bi sve one stare pesme sa kojima smo se družili. A vi, draga moja, slobodno, ako budete želeli, dođite, javite mi se da se vidimo i da, eto, popričamo da malo. Da se pipnemo, što kažete. Da, da. Hvala vam što ste zvali. A te sad pitam, Breno, kažeš, bili su profesionalci oko tebe i dođe poljubac. Kakav je to problem? Poljubac na filmu. Pa, mislim da je to, meni je najbolje sam shvatila tu vrstu profesionalizmu kada smo Ivana Žigon i ja snimali na Durmitoru, na jednom jezeru, snimali smo jednu scenu u kojoj sam ja trebala, ložimo neku vatru i sad se ja skinem i kao kupam se u onom jezeru. Ono ledno. Da, i sad ja odem, Stanko Crnobrnja je režirao taj deo filma i ja kažem, pipnem ono Durmitorsko jezero i naravno zaledi mi se i ceo prst i ruka i dobijem, ne znam, upalu mozga sam dobila. Ja kažem, Stanko, ja ne smijem, ja sam preosetljiva, ja ću se razboleti, garantovano. I kažem, jao, Ivana, molim te, ali možda se zamenimo. Kaže ona, pa nemam problema. Hoće kažem, šta je profesionalac? Šta su glumci? Ona sebe ubedi da neće biti hladno. Ona se skinula, imala je taj, ne znam, nekakav kostim. Ona je žena ušla u tu vodu kao da je ta voda 28-30 stepeni. Izašla, naravno, svi su došli sa peškirima i s onim bademantilima. Ja sam se, dok sam ložila vatru, meni su se već ruke trezle. Tako da je, imala sam priliku zaista da njihova ta transformacija iz svoje ljudskosti da u ulogu je nešto što je mene zaista uvek opčaralo i zaista fascinirao. Samo da kažem, on se primetili se da je preskočila priču o poljubcu, a zato nije, da, ja, zato nije Dragan Bjelogrlić. Sada ga čujemo pa ćeš da objasniš. Evo da vidimo tu priču o poljubcu. I onda se desio taj prvi poljubac i sećam se Stanka Crnobrnje koji vikao stop, stop, Breno, lakše malo. Ozbiljno je shvatila. Ona je sve, ona je dobar profesionalac i sve što je se kaže radi 100%. Tako da je to bilo vrlo... Naravno, u film je ušla ona blaža verzija koja nije bila prava. Pa evo, možda da me poljubite. Šta ovo treba da znaš? Ništa, ništa, mala opa. E pa kakvi ste vi to ljudi? Ne, ovo je bio, da, ovo je jedan onako za mene vrlo... Ja sam htela da pokažem kako ja to sve mogu da uradim i kad je, mi smo bili u tom helikopteru i rekao je Stanko Crnobrnja, kao što priča, tako da sad ćeš ti da poljubiš njega i to. A ti kažeš molim? Ne, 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 ja kažem dobro. Ja sad kreće scena, ja dođem i kažem, moj smok, poljubim ga u obraz. A Stanko kaže, hoćeš molim da samo da doće da ti kažem nešto, da li možeš da ga poljubiš u usta?
Ježu, kako ću čoveka u usta, ne znamo se ona. Ma to kao malo, znaš, ono. I ja kažem, ma šta me briga, znaš, ipak sam ja glumica sad, imam, da uđem u ulogu. I sedim ja tako i sad ide ta scena i sad moram da ga pogledam u oči, znaš, ne mogu da gledam negde levo-desno, znaš. To uopšte nije za, mislim, neko ko nije profesionalac, to je vrlo, vrlo teško. I ja dođem i poljubim ga, usta cmok i brzo pobegnem, da. I kaže Stanko, molim te, malo je izgledalo, izgledalo je onako, znaš, bez veze. Ču njega možda, poljubi ga bre, ozbiljno, ono, znaš, i to sve. Ja kažem, na šta, sad ili nikad, razumeš? I ja dođem i onda kad sam ga počela da ga ljubim, ono su rekli, stop, stop, znaš, sad i ovo već bilo previše. I kažem, pa dobro, znaš šta, mislim, šta hoćete, znaš. Normalno, meni je to bilo, bilo mi je neprijatno i tako da uvijek kada gledam, ne znam, uvijek kada gledam, ne znam, naše glumce, recimo, kada se ljubi, ja kad gledam strane glumce, kad se ljubi, nekako mi to sve, ono, nema to problema, znaš, sve je to okej. A kada gledam naši glumci, kako se ljubi glumac i glumica, uvijek, ne znam, kad sam gledala Batu Živojinović, kad je trebalo da poljubi uvijek nekoga, meni je uvijek bilo, ne znam, nešto, meni je bilo neugodno. Stavljaš se u ulogu one glumice. Nije, nego nešto mi neprijatno. Ne, teško ja to mogu da objasnim, to je vjerojatno neka podsvest, ali eto, proživjeli smo i dobili su, naravno gledalce, dobili su ovu neku finu, onako blažu varijantu, da. A ja ne verujem da je Bijela ikad uopšte mogao da... Mislim, nisam nikad stigla da mu ispričam koliko je to meni bilo zaista neugodno. Kako se smeje pokvarno? Pa dobro, on je jedan genijalac u svakom slučaju. Jeste. Sada interesuje vas dvojica, pita šta ste učili od oca, šta od majke? Možete tako preko. Pa iskreno, njih dvoje su toliko uspešni u svom poslu i toliki su profesionalci da to je ono što podjednako smo naučili, da šta god hoćete da uradite, da disciplina, rad i red je nešto najosnovnije za sve to. Ostale neke stvari, naravno, oko pevanja tu dosta oko majke, ali neki taj najviše taj hedonizam i ljubav prema druženju i da su prijatelji. Da su prijatelji najveće bogatstvo, naravno sa strane majke, ali to je za nešto ono što otac onako najviše zrači. Gde on toliko uživa i da pomogne svima i da spoji kad ne mora i kad nema nikakvih interesa, da je to nekako ono, ta njegova čisto veliko srce, naravno ima i majčino, da ne misli ljudi da nije tako, ali tu nekako kod njega ta neka strana prevlada. Naravno, najosnovnije tu kod posla i nekih stvari. Ti? Pa mogu, ne, slažem se sa Stefanom da mama i tata su nas uvek držali zajedno, nikad se nismo razdvajali. Ali nešto da sam ja barem sa moje strane tako nešto naučio, kao što sam i rekao u maminovom dokumentarnom filmu. Mama me stvarno naučila te neke osnovne stvari oko kuće, što stvarno tata ni jedan muškarac ne bi mogao da me nauči, a to je kako da se, na primjer, upali mašina, kako da se očisti nešto, što je sasvim normalno. A tata sam naučio, mislim, kao što lepo ste sve objasnio. I ono kolektivno njih dvoje, da je danas, nažalost, u ovo današnje vreme, najteže i najvrednije biti normalan. I ostati zajedno. I ostati. A dobro, kad čitate nekad ove tablide, hoću nekad da zakačem. Jel se smete nekad? Neka, pa mislim, to je sve u sklopu posla i treba malo i da se pravi. Pa nije baš sve istrpeti lako. Da, mislim, ja pričam, ono, ja i verovatno složit će se i par nekih ljudi da sam, ono, relativno, kažu, dosadan za medije. Zašto ćemo iz frižidera? Zato što, znaš, ne pravim nikakve gluposti i tako neke stvari. Tako da uvijek treba malo da se pravi neka interesantna priča, interesantna ideja i naravno kao svako što se bavi ovim poslom uvek treba da ima neki uzajemni rad i naravno treba
pomoći ja njima i oni meni. Ok, došli smo skoro do kraja emisije. Teo bih da pustim na kraju da završimo tvojom pesmom Boliš me i tako. Kako je Boliš i ne prolaziš. Boliš i ne prolaziš. Dobro. E, sad ja vam se zahvaljujem prvo što ste došli porodično. Hvala, stvarno divna emisija. Nadam se da nas tata gleda i da će sad kad dođe. Sigurno je ono i lepo lego. Tebe, Breno, kao što si najavila emisiju, molim da odjaviš emisiju i na tebe nastavljamo tvoj spot, dakle pesmu. Poštovani gledalci, još ne. Možemo da produžimo. Zamisli, nemamo pesmu. A rečeno mi je da imamo, a znači nemamo. A to je mnogo lepo kad se dogodi tako, je li tako? Sad možemo duže da te slušamo, zato je to lepo. Da. Baš htio da kažem da je lepo lego ovaj pelinkovac posle ručka. A ozbiljno, da. Dobro. A Breno, a kaže mi, sad ove turneje kreće, ti si pripremila posebno parče filmića u najavama, nešto novo potpuno, što do sada nije bilo. Puštaćeš polusatne filmove. Da, ono što je, što sam želela recimo da uradim za velike koncerte, a to je da napravim nekih pola sata o mom životu od dana kad sam počela da radim do dana današnjeg, šta smo to u stvari uradili, šta sam ja radila svih ovih 35 godina. I da to puštamo, naravno, pred velike koncerte, da malo publiku, da publici jednostavno pokažemo čime šta radimo, čime se bavimo. I, naravno, posle toga sledi koncert koji će... A dok li ćeš ti ovako da pevaš i sa istom energijom? Ja se tek sada zaista osjećam fantastično i od uvek sam razmišljala zašto ljudi, ne znam, u tim nekim zrelim i kasnim i nekim poznim godinama, da ne pričam koliko ima naših kolega, prijatelja koji su i mnogo stariji od mene i koji su i muškarci, gde muškarce mnogo više ne pitaju dok li ćeš ti to ovako, nego uvek nas žene, te nisi lepa, te ti ovo, te ti ono. Znači, napraviš 40 godina. Ne, mnogo manje se vama zamera što vi pevate sa 65 i 70 godina nego što se nama zamera što mi pevamo sa 35, ali tako. Tako da, ali moram da kažem da je, prosto ja se osjećam energetski fantastično, deca su mi porasla, prosto mi daju jedan polet i energiju, više ih ne uspavljujem i dobila sam apsolutnu podršku. Dobila sam apsolutnu podršku, stvarno, od porodice da mogu da se posvetim svemu tome i žela sam da se posvetim svojoj publici i da im se revanširam za ovih 35 predivnih godina podrške i zbog toga se napravili film i javu. Sad ću te zamoliti da se posvetiš odjavljivanju ove emisije. Kamera je tvoja. Poštovani gledalci, ja iskreno vam kažem da nam je, evo nama lično je ovih nekoliko minuta i časova zaista prošlo veoma brzo. Mi vas puno volimo i pozdravljamo. Želimo vam da ne samo danas budete voljeni i zaljubljeni, nego da vam tako prolazi svaki dan. I jedan veliki pozdrav iz ovog predivnog studija i čitave redakcije Happy televizije, Vanje Bulića kao moga gosta, Viktora Živojinovića, Stefana Živojinovića i moja malenkost, vaša lepa Brena. Pozdravljam vas sa pesmom Boliš i ne prolaziš. Doviđenja, poštovani gledalci.